April u Pančevu, jedno zimsko doba, otpevao bi Zdravko Čolić kada bi video ovu našu situaciju u gradu, ali kada bi došao u naš studio i video ove divne momke koji su moji današnji gosti i koji plene svojom pozitivnom energijom i harizmom, sve zime nestaju tog trenutka. Miloš Božić i Stefan Fuchs danas sa mnom u studiju. Momci, dobar dan i dobrodošli u naše pančevačko popodne. Dobar dan, bolje vas našli. Dobra, hvala vam. Momci su inače članovi benda Naš način. Na svim frontovima vas ima. Tu su klubovi, kafići, koncerti. Pratite Danicu Crnogorčević već jedno izvesno vreme. Slavlja. Kako je to plivati ovom našom scenom, momci? Pa, velika reka. Treba znati i umeti. Ali u suštini, najbitnije od svega toga je da se voli ono što se radi i da se taj talent koji je to smo dobili, koji nam je dat, umnožavamo na neki najbolji način i vidim da to ljudi sjajno onako prihvataju. Mislim da je to isključivo zbog ljubavi prema tome što radimo. Da pođemo odatle, eto. Kakva je situacija na današnjoj sceni, Stefane? Pa u kom smislu? U smislu vaših nastupa, kako publika prihvata vas, kako uspevate da održite svirku na tom nivou na kojem je vi držite? Pa prvenstveno to je, kao što je Miloš rekao, prvo ljubav, rad, godine rada na ličnim instrumentima, na tom nekom segmentu i u tom polju. A onda kada dođe do kontakta i razmene energije i empatije sa ljudima, tu onda sve staje i počinje samo jednostavno ta emocija, čista emocija između ljudi. A sad u segmentu nekih naših nastupa, pošto si to lepo napomenula da radimo više stilova, eto, to što sviramo, mi imamo više žanrova, bavimo se tim nekim delom pripreme koncerata, nastupa u tom nekom segmentu i sa Danicom Crnogorčević, jako lepa saradnja, iako tu baš i nije neki naš opus. Pa, centralni, kažem, aspekt našeg bavljenja muzikom, ali mislim da smo se lepo snašli do sada, eto već koliko koncerata smo imali, 4-5 koncerata i to su velike scene, za nas jedan isto izazov. Ali mislim da smo lepo odgovorili i da je jako lepo saradnje. Šta je to što vi svirate i gde vas prvenstveno ljudi mogu videti? Pa, većina sada naših nastupa se svodi na privatne proslave, ka čemu smo išli u samom startu. Ali što se tiče po Pančevu, svirali smo svuda, od hotela Kutko do Hedonista, svih nekih lokala koji su nas, eto, i tražili, gde mi možemo naš proizvod u smislu tom nekom muzičkom smislu i da prodajemo i da dajemo ljudima i gde ima naravno obostrane te neke, obostranog zadovoljstva i onako lepe saradnje. Jedan poseban vid svirke su ti vaši nastupi. Nekako ima tu i zabavnjaka, ima i narodnjaka, ali uvek je to na jednom pristojnom i kulturnom nivou. Hvala na tome. Pa mislim da je opet to zbog toga zato što smo mi ipak obrazovani u tom muzičkom smislu. Nismo samouki i svaki član benda je imao muzičko obrazovanje. Da li u jednom periodu ili nekom na višem nivou. I to je jedan dobar fundament i jedna dobra osnova za bavljanje muzikom. A onda posebno apsolutno ide i nadgradnja. U stilovima, u žanrovima, u afinitetima. I negde se mi kao osobe nalazimo jako dobro, pronalazimo. I ta neka saradnja upravo to čini taj neki suštinski deo šta mi zapravo radimo, zašto imamo toliko stilova, zašto tako interpretiramo. Jer i opet podneblja, Miloš i ja smo odavde iz Pančeva, on iz Omoljice, iz Pančeva, naš bubnjar je iz Omoljice, harmonikaš je iz Ušća, jedno mesto kod Kraljeva, i naš klavijaturista je iz Kraljeva baš. I onda prosto sam taj miks čini već svoje. A kamo li kažem opet ono subjektivno što svako nosi sa sobom. I uglavnom svi pevate na nastupima. Svi pevamo, to je to. Stefane, ti si inače multi-instrumentalista. Služiš se raznim instrumentima. Tu je tamburica, ja pretpostavljam da je to prva ljubav. Tako je. Sa tamburicom sam započeo svoje školovanje. Tu je kontrabas, gitara, služiš se i saksofonom i klavirom. I voljela bih da nam ispričaš nešto o tvom školovanju. Ti si započeo školovanje kod nas u Srbiji. Bio si učenik, pretpostavljam, niže i srednje muzičke škole. Nakon toga upisao si akademiju i nakon toga nastavio si
i studije u Nemačkoj. Jeste, ja sam upisao osnovnu školu u Jovan Bandura u Pančevu, završio osnovnu i srednju na oba odseka za kontrabas i za tamburu. Nakon toga sam upisao Fakultet muzičke umetnosti u Beogradu, gde sa druge godine studije odlazim u Nemačku, u Mannheim, i tamo nastavljam studije. Nakon toga se vraćam ovde i završam i master. I onda sam tako da mogu da kažem da imam faktički skoro dve akademije. Koliko je u današnje vreme teško školovati se u inostranstvu i pohađati jedan takav fakultet na stranom jeziku? Pa mislim sad to teško, da li je teško, ako čovjek opet nešto želi i hoće, mislim da to su prepreke pitanje samo količine angažovanja. A apsolutno da zahteva velika promjena, prvenstveno jezička barijera. Dobro, onda nakon toga mentalitet i same neke navike koje mi nosimo sa ovih prostora, mislim, sa bilo kojeg da se dolazi, promjena je promjena. Ali mislim da je danas to dostupnije nego ikad ranije. Mnogo ima ovih fondova koje daju i pomažu razvoj i talentovano decu u svim sferama, tako da apsolutno zahteva nešto više angažovanja, ali i mnogo daje. Ajmo da napravimo jednu paralelu između klasične muzike i ove, da kažemo, novokomponovane muzike. Koliko je teško plivati u klasici danas? Pa klasična muzika, iskreno, tu nema prevare u tom nekom žargonskom smislu. Prosto to su akustični instrumenti i to što čovjek ume da iznese i da ocira, to će se čuti i to će biti zabeleženo. Dok opet u nešto modernijem pristupu muzike imate mnogo više mogućnosti u studiju, rade i mnogo više u smislu te neke produkcije. Tako da klasična muzika, ako pričamo baš bazično o klasičnoj muzici, ona zahteva vrlo jedan predan rad i više godišnje iskustvo da bi čovjek mogao da stane na scenu i ocira, pa makar i jedan komad. Nedavno je u našem gradu, u dvorani kulturnog centra, održan i koncert pod nazivom All Stars. Velika imena pančevačke klasike su učestvovala na tom koncertu, kao što su Ognjen Popović, Veljko Klenkovski, Ivan Dinić i Gabriela Dinić. Između ostalog, i ti si bio jedan od izvođača. Koliko je bitno da naše Pančevo ima jedan ovakav događaj sa tradicijom? Jako je važno i iskreno moram da kažem da sam baš presrećan što je toliko ljudi bilo. Cijela sala je bila rasprodata. Zaista, to su velika imena klasične muzike, ne samo u Srbiji, verujte mi, to je zaista, Ognjen Popović je takvo jedno ime evropskog i svjetskog ranga. Da li je važno, apsolutno jako važno da grad kao Pančevo ima takvu manifestaciju, takav događaj. I mislim da bi se iz toga moglo izroditi mnogo, mnogo talentovane dece i budućih naraštaja i generalno kao sam kulturni događaj jako bitna stvar. I nadamo se da će taj događaj i nastaviti i u budućnosti da se održava. Hajmo malo da pričamo o elektronskoj muzici. Stiče se utisak da ona polako zauzima primarno mesto kada je naša scena u pitanju, Miloše. Šta se tu dešava? Na svakom vašem nastupu prisutan je i DJ. Nije bitno da li je to pola sata ili sat vremena, ali nekako polako zauzima imaju primat. Apsolutno, da. To je sad postalo potpuno jedna viralna stvar. Jer sećam se kada smo mi bili u tim godinama, kada smo pravili recimo 18. rođendane, kada smo bili u tom nekom, eto da kažem, tinejdžerskom dobu, tada je isto postojao neki val koji je neku muziku ili prešao po popularnosti ili bacio je negde u senku. Tako je isto i sa ovom današnjicom u kojoj smo danas. Tako da suština cele priče je da novi trend, čim ona ima konzumente, znači da je ona negde prošla kod narode. Sad kada bismo pričali o kvalitetu te muzike i kada bismo pričali o porukama te muzike, tu bismo također mogli da nađemo i neke ne baš tako dobre stvari. Ali suština je da mislim da ta muzika kao muzika neće ostaviti toliki trag kao recimo neke stvari koje su hitovitne. Mislim, sam mi kad idemo, kad sviramo po veseljima,
DJ je super, sve ide ekstra, ali kada se osvira neki dobar Toma, kada se osvira neka Hanka Paldum, kada se osvira, znači to je muzika koja je jako stara. Znači uvek će kvalitet ostati i uvek će biti prisutan, bez obzira koji je pravac muzike u pitanju. Ali era kao era, sada se to sluša, sada je to popularno, za par godina ko zna šta će biti popularno, mi smo to da ispratimo i da svako tu za sebe uzme onoliko koliko hoće i koliko to njemu se i dopada i znači. Kada je najmlađi uzrast u pitanju, uvek volim da pomenemo i to, da. Nedavno smo se dotakli u, da kažem, žargonskim muzičkim krugovima teme da deca često koriste izraz gledamo muziku, a ne slušamo. Zbog čega se to dešava danas? Pa, veliki, kako bih rekao, veliki utjecaj na to ima razvoj tehnologije danas. Mislim, kad pogledate spotove koji su bili pre, hajde da idemo daleko u prošlost, do samo pre 10 godina, to je onako bilo dosta onako nekako svedeno i šturo. A samim tim porastom tehnologije, razvitkom tehnologije, mi imamo sjajne stvari da vidimo. I verovatno taj multimedijalni deo gde sada oni kroz dobijaju sigurno jako veliku lepotu i kroz gledanje toga i kroz slušanje. Jer muzika u suštini jeste tu da se sluša, ali mislim da je ta tehnologija negde osnovni pokretač i najveći može. Zašto je to tako sada? Jer mnogo kamere su fantastične, režiseri i sve ostalo koji prave ljudi, to je mnogo daleko otišlo i mislim da je to negde od glavnih nekih pokretača. Zašto je to tako danas? I opet, naravno, deca koja to konzumiraju, oni nisu toliko možda ni, većina njih nije toliko muzički edukovana, nego ona to više gleda kao eto, proizvod koji nije samo muzika. Ali kako ćemo decu podsticati da ipak slušaju muziku? Kako ćemo ih podstaknuti na ritam? Kako ćemo ih podstaknuti da to bude negde primarno? Da se na taj način razvijaju, da se okanu telefona, YouTube-a i svih tih nekih elektronskih stvari? Dođite na naše svirke. I povedite decu. Pa ne, mislim da svakako od toga se pobeći ne može. Mislim, kada pogledamo današnju decu koja jednostavno, to je svakodnevnica. E sad, kako će tu, koliko će ko tu za sebe uspeti da se okrene nekim drugim stvarima, to je opet jako bitan porodičan odnos, porodici iz kojih dolazi, naravno roditelji koji smatram da imaju veliku odgovornost kada je to u pitanju. Sve je u rukama roditelja. Da se vratimo na naš način, koji su vaši planovi za budućnost? Šta se tu dešava? Da li su i dalje aktuelni nastupi sa Danicom Crnogorčević? Gde vas vaši obožavaoci mogu videti u narednom periodu? Da li možda planirate neku autorsku pesmu? Da li u planu neki novi cover i sve što ide uz to? Stefane, slobodno ti molim te. Objedini sad i klasiku i ovu, što bi se reklo, zabavnu stranu muzike. Važno, hoću. Pa da, da krenem redom da odgovaram na pitanje. Puno sam ih postavila. Pitanje broj jedan. Da, saradnja sa Danicom Crnogorčević se nastavlja, apsolutno. I to će biti jako lepi koncert, koliko već od polovine aprila, nakon Uskrsa, nakon ovog posta, kreće. Nakon toga naši nastupi su generalno sada trenutno mahom privatna slavlja. A što se tiče spota, odnosno pesme, mi imamo već snimljene dve pesme koje još uvijek nismo objavili. Čekamo moment i imam još nešto, tražimo materijala da skupimo i što kažem, da objedinimo to sve zajedno. Ali svakako ljudi mogu da nas prate na Instagramu, na Facebooku, na YouTube našem kanalu, naš način. I tu ima dosta live snimaka, naših kavera, tako da to je to za sada. Kada je naš način u pitanju, ja moram da pomenem i to da ste uvek radi i da se uvek rado odazivate svim javnim manifestacijama, kako na području Pančeva, tako i na području celog Južnog Banata. Nije retkost videti vas na nekim događajima. Pa istina je to, uvek kada možemo, to je negdje opisano na prvom mjestu negdje našeg posla. Da bismo dobro sarađivali, mi treba da se pojavljamo što više. I naravno da je zadovoljstvo kada su neke humanitarne ili te kulturne organizacije, to je onako, što bismo mi rekli, pun pogodak. M plasiramo naš proizvod koji je muzika, M se nalazimo u jednom takvom okruženju koje je zaista jako lepo za i marketing naš i generalno sve što vuče, to je jedno drugo.
Momci, ja vam želim da ostanete ovako pozitivni, harizmatični i da ostanete ovako izuzetno muzikalni kao što ste bili do sada. I za sam kraj slušamo Sve ljubavi moje u izvođenju Našeg načina. Uživajte. Hvala, Jelena. Hvala puno.